Dobar dan, pozdrav svim fanovima, evo tu je i kum Kameni. Pozdrav svim drugarima, Pratiocima kako hoćete. pratiocima kako hoćete. Evo imamo neki veći posao, da ne kažu da loš mi ništa ne radi. Štemanje za struju, za vodu kompletno, eno, obeležio sam danas, to je moj posao. Dobro si ti tu nije ima. Obeležio sam sve, imamo 7 stanova ovde. Odlično, Čovek, pomoćni radnik koji nam štema, neće da se reklamira, eksponira što bi se reklo, ali dobro. A dobro. Kameni će sutra da pomogne oko šuta. Svako ima pravo na... Ja ću krenuti sa cevima, sa kablovima, vidjet ću šta je preče. Da se uradi, bit će baš mnogo posla, mnogo. Ali hoću da pohvalim majstora koji je štemao Svaka danas. čast. Nisam očekivao da će toliko došlo. Ja. Jer možemo da obiđemo, kamerman, Može, ajde. šta je sve uradio naš pomoćnik majstora, koji ima najteži, posao, nikad se ne bi menio sa njim. Ovo je jedan stan, da vidimo i za cevi tamo. Da. Da vidimo i za cevi što je uradio. Jedan svaka čast, evo i ovdje za ventilaciju. Imaćemo probijanje ploče, da bi išli dole pod plafonski, da uhvatimo odvode koje trebaju za sve. Dobar je pomoćni rad, svaka čast. Svaka čast, neću da ga menjam, sve je oštemolo. Sad, kao što se neće Danas se reklamira, nema veze, ali bitno da je odradio posao. Evo i ovde, sve je oštemolo. Ne znam da li se vidi ovde mramenje, Mrak je ovde, mrak. Dobro. Mrak. Da vidimo kuhinju, vamo isto. Evo, bato. Tu sam obeležio, Evo, dobro, bato. ima još. A, bato. Ali dobro. Ko mi ovo radio za jedan dan, si gubi. Sam, čovjek, Da, to je... si gubi, premija je. Premija na bingu. Svaka čast, Ovo je ovde. Zaslužio je Svaka čast, duplu dnevnicu. Častit ćemo ga. Normalno, da treba se častiti. Pogledaj, evo. Svaka Tu ćemo da razvučemo čast. vertikalu. Evo, Da. Vertikalu, odušak, ventilaciju. Znači, komplet struja voda, ići će Ajde, Miloš, kablovi gore plafonski. Pa što je mrak? Mrak, imamo ovo si sve ošteno, odlično. Da, bre, bato. Svaka čast pomoćniku je. Za osigurače, tabla. Dobro. Ja sam tu da počistim. Ti tek sutra radiš. Da počistim. Danas nisi bio tu. Ovaj malo nam je jači majster, znaš. Moje on kovo je majster. Sve obeležio za struju. Za struju nam još da obeležimo, to je najlakše. Sprejom. Da. Ovdje imamo kuhinju. Bravo. Indikator. Ima mnogo još, bato. Pa ima. Ima Baš to dobro. zapeo veto i palče nam hiti. Veruj mi, mene je ruka zabolela danas, Ne, što smo ga slušali što sam tamo. crto. A kamoli da držim Pa hilti je, ceo dan. si ludi, evo ti, gde da držiš ovo? Nemam reći, stvarno. Ja ga čujem cijel dan, mene ruka zabolila, mene glava zabolila kad se me slušao, rekao, stani bre, odmori malo bre, ovaj, bre, šta ti je, gde si zapeo jema. Tako da, loš mi ima puno posla kad se oštema sve, već imam otvoren posao tamo. Tako je, mogu Već biti. sutra mogu da počnem, evo i Može ovdje da ocrtao, to sam danas radio, ocrtao Hvala. sam. Pošto majstori obeležavaju Ej. i rade svoj posao. A najgore je pomoćnim radnicima. Ja sam kao dete bio pomoćni radnik. Pa nekad sam bio i kao stari, da kažem, ali izbegavam to maksimalno. Dobro, Maksimalno. pošto si majstor Bolje je sad, druga platiti priča. nekoga, ali težak je Samo sad. druga priča, I sad što si majstor. prašina, i posle ovaj šut sve mora da spuštaju dole. Ko? Evo, Ja. pa. Ti si se javio od Dobro, sutra. jes. Možeš pomanjati žakčićima, Što ovo, pomalim, ono. pa nisam mrcava, jem. Zovem džabe kamen, jem. Kameni, gde će ovde TV da bude? Pa bato, ja bih njega stavio tu. Ovde bih stavio krevet.
Vesi se ispalio, evo ga ovde. Što tu? Zato što je tu ugao, ne. Pesanić je ovim kamer, ovim televizor, ako nemaš daljinski crfunki, uzmeš nogu. Ili utam šipku i onda razumeš ovim te kreve i ti govim samo šipku, a mora nabaviš malo veću šipku. Ti stavi ga tamo, pa kako da dovatim, se ispržim i istim. Znaš ti jednom, ja dok sam bio klinac, evo baš da kažem, s gledalcima, i imali smo boj televizor, ali on je imao na dodir onako nešto, dugmići. Ano, tk. Na dodir. A, na dodir. I prođe komarac ili muva, promeni mi kanal u set filma. I ja, moram da ustanem. Nisam imao daljinski, izgubio. Pa, kako je to bio televizor, neki savremen? Pa neki iz Nemačke, ako znam. I na kraju šta se setim? Zalepim preko dugmića najlon. E, on ga komarci, aj mole. Zar ti nije bilo lakše da uzmeš onu tabletu, da uzmeš i da zapališ i da nešto... Ma, zapališ, džabe, ma. I to, više su ko zabacu, samo na te dugmić. E. Ja tamo gledam film, ono, najzanimljivije. Ja, ono, promeni mi kanal. Reci mi, ovo, kako se zove, šta, bilo ti isključeno svetlo, pa su išli na televizor. Pa, ma, i dani je noću, bro. Ništa što se tiče rado, ima dosta posla, ima 7 stana, tako da Miloš radi, kum radi. Da, svi radi. Najviše radi naš kamerman. Koji neće da se reklamira, da. Ali dobro, vidjet ćete ga polako, ima vremena. Kad se opusti malo, pa ga snimimo na kvadu. Ima vremena, polako. Ali stvarno vremena, danas je pokido, ja ne bi mogu toliko. Dobro, mene čeka kompletna struja, voda, kanalizacija, ventilacija. Imaću ja puno posla već od sutra. Večeras imam popis šta mi sve treba za struju, vodu. To mi je najteže. Lakše nego rad. Kad treba da sere, da popisa. Ako uzmeš manje, ne valjaš. Ako uzmeš više materijala, opet ne valjaš. I tako. Da vidiš, ti si na pasu ovdje tebe, vidiš, evo, to je dobro. Dobro jutro! Što misli stavio ovdje tebe? Zato što je arhitekta tako tražio da tu ide ugao. Čak sam ostavio, evo, i za punjač, sa mobilni. A dobro, arhitekta. Pa on je škola. Da, pa i... To je njegov posao. Nisam išli u školu, jebi. Ja jesam za vodu. Ja sam išao u osnovu. Sam. Sam? A, dovoljno sam bio pametan za dalje, nisam im teo da idem. Šta ima da idem dalje kad sam pametan? Do 8 razreda, do 8 razreda. Kako ste li stiđa kume, koliko je danas urađeno? Jeli? Ne da mi se sviđa, ne znam, odušio nas. Svaka čast. Sutra ću ja da proločim kablove. Svaka čast. Ne znam da ću prvo vodu, to vidjet ću. Odmah moraju da fiksiram sve. Ima posla mnogo ovdje, kao ima kilometar sigurno. Da znam, da fiksiram to javno da ti pomoći. I doznici to? Da. Ja znam. Neće me u paličku. Ne jebi ga. Evo ti šibica. Neka ga oće. Evo ga. Ona nikad nije izdala to. Devet. Ona nikad nije izdala. Nikad, a? Sutra se ga nadrljao. Samo u ovoj prostori imaš toliko šuta, a bit će još. Znaš ti koliko sam šuta iznao? Kad ovo oštema. Bato. Mokar. Znači, bato. Najbolje puniš džakove i pomanj. Spustamo šut, a dižemo džakove, bato. Znači, ne vraće, ne ideš prazan i ne vraćeš se. Sutra smo ga najbali, svi. Uvo, bato, nema veze, odradit ćemo kako treba. Pomoćni radnik, najbo, da izvijete na izrazu. Svaka mu čas. Ja sam gledao čak da ga usporavam, ali džabe, on uzo hiljku. Ba, bato, šta? Daj. Polako, reko. Ne da se. Već si mi otvorio posao za sutra. Iduće naš, ovaj, vođa klana, kaže... Nema klana, bato. A dobro.